Moje ime je Predrag Petković i meni je zaista čast da prisustvujem uopšte i učestvujem u cijeloj ovoj kampanji koja je povezana sa dolaskom David Icke-a. Do pre par godine to bila negde možda neka misalna imenica ili uopšte pitali smo se da li je uopšte moguće da tako jedna osoba tog kalibra dođe na naše prostore. I naravno da to sve to javno bude ispraćeno na ovakav način. Tako da meni je baš drago i evo nije verovatno ni ni čudno što on dolazi baš na svoj rođendan. Znači 29. april je njegov rođendan. I kad govorimo o tom njegovom rođendanu, pošto se ja između ostalog bavim i astrologijom, hteo sam da kažem jednu interesantnu stvar gledajući za uopšte i njegov datum rođenja, koliko je zapravo i kroz astrološki utjecaj planeta prikazano cela ova priča koja je vezana za njega i da je zapravo ovo njegova svrha zbog koje se on na neki način možda i rodio. Možda u nekom momentu on to sam nije ni mogao da pretpostavi i da zna li neka viša sila ga je vodila, znamo otprilike za taj period gde je doživao tu neku vrstu prosvjetljenja, buđenja kundalini, odakle zapravo kreće čitava priča vezana za David Icke-a.